Zdravo ljudi, imam spomenu u STM Game Show. Danas ćemo igrati Minecraft preživljavanje epizoda 2 i dalje smo u ovom selu. U prošloj epizodi smo našli ovo selo, ubili kojeg pauka creepera i tako dalje. I ja sad planiram da ovo uradim. Ako da napravim vunu. Ako je to kako moguće. Jeste vuna. I sad ja imam mogućnost, valjda imam mogućnost da napravim krevet. Ali gdje je taj krevet? Koliko ti još vune fali? Aj mi reci. Još jedan vuna fali. Još jedan vuna fali. Okej. Sad nisam to kupio. Okej. Pun mi je inventar, pa bi trebalo da izbaci neke stvari koje mi nisu potrebne. Sad gledam kako, pa imam 3 vune. Trulo meso, mogu bi ja pojesti to trulo meso. Potrobat ću sa lajde. Bolje i to. I ovaj ću baciti komade. Ovaj mi komadić ne treba, pa ću ga baciti. I sad smrdim iz usta. Fuj. Ok, sad mogu napraviti krevet. Yes. I evo ga krevet ću bubniti. Nisam mislila ga ustaviti. To je, eto. Tako se to fino rješava. Još kruh mogu da napravim. 6, 3, 2, 1. Ok, imam kruha 15 kruhića, hljebića, već kako god hoćete. To sasvim svejedno. Pošto je ovo klip odmah poslije onog klipa, tekst što sam snimio onaj klip, odmah sam počeo ovaj klip zato što sam morao 2 klipa da izbacim, zato što sam jučerašnji klip onaj izbrso. Pa da imate 2 klipa, sad imate 2 klipa. Šta sam htio da radim u ovoj epizodi? Da vidim nešto. Da pokupim fino već miće. Treba će. I ove kolje ovo. Svako kolje. I ovdje ja još koju kuću da pokupim i da pokupim još ovaj, pošto planiram da se selim. Naravno selim i započnem svoj neki život van ovog sela. Mislim, selo će tu biti zbog namirnica i tako tih stvarčica. Zašto ja sam... okej. Zašto me sad ovo zeza? Naskoči tu i pokupi kolac i to. Okej, dobro. Sad da probam jump. Nisam mogu skočiti. Moj parkour sve mi je veoma loš. Sad što se tiče parkour, snimat ću neke parkour mape. Ok, na ovoj kući nema ništa, ali želim da pokupim ovo. Moram odmah biti glanjc. Dio mi ovih svih pada dole. Zato. Ok, dobro. Jedan je dole. Ok. Koliko je falo da padnem. Ali imam ovaj shift pa... I da padnem pa ubiju vodu. Ok. Dobro. Padaj u rupicu. Eto je. Rupica, guzica. Šalim se. Eto ga. Taj kolac. Još i da polimo ovaj. Ok. Evo vam pšenica jedna zrela. I onaj farmer... Rabbit! Mrskom se trče za njim. Dosadni su. Veoma dosadni. Sad da vidim koliko imam kaktusa kod sebe. Nemam kaktus, imam samo pigment. Ok, ovo selo je bilo dobro. Veoma dobro. Iako ja sad moram da izbacim neki sve. Da vidim sam nešto. Šta je ovdje? Ništa. Budeva. Ništa. Pigment neke boje. Da mi ne trebaju ovi ćilmići. Ne želi da se radavamo svojih ćilmića. Taman da ga bacim. Ovo ne treba. Imam krevet. Nemam
krevet, vraćaj se u kuću. Kramput. Ja sam to, a nisam te ubio. Baš mi je drago. Krevet, crafting tabla pokupljena, a krevet mi je ostao. Aj, dragi moji seljaci, vidimo se mi nekad tamo budućnosti u kojoj ja neću budem ovdje. Ok, sad da pokupim kaktus. Kako mi je ovo muha ovdje lijeta? Počemo se kora sam čuo skeleton. Hajde, mi ćemo usput naći možda još neko selo, a možda i nećemo. Imam krevet pa će mi biti lako to sve riješiti. Ok, dobro, se puni. Mislim, puni se krevet. Ok, sad će brzo i ova noć. Pa ću moći prespavati. Sada nađem neki malo zeleni dio. Ali on tamo smjer. Ok, idemo staviti. Ne sprim tamo, ok, dobro. Imam krokić. Ljebić ili da će šta god daje neki. Ok, you can't sleep at night. You can only sleep at night. Jel sad night? Mogu sad spavat? Mogu sad spavat? Jel mogu sad? Ok. Samo par sekundi se radi koji dan od noći. Kad dođe kliper za leđa pukne i raznese me. Jako bi se stvorio nešto mi je zato što sam tu odspavao. Ja kad stavite na primjer krevet tu, na njemu odspava, evo na primjer tu kad stavite tu i odspavate i kad umrete tu ćete se stvoriti. Valjda. To je toliko koliko ja razumijem u Minecraft. Malo... kokoš. Skjedicom ću da je... Kokoške ne bježe. Kokoške su dobre. Joj, nemam mjesta da pokupim. Treba mi ova koža. Zeća. Za sad mi još uvijek ne treba, pa zato mi ne treba. Još jedna kokoš. Ti mi daj još pilet, ne? Krava. Mogu dobiti kođu. Ok, nadam se da ti neće puno treba. A daj, pa vraćaj se vamo. Sad ti hoćeš da ja... Za meni tako lako to. Samo ovo bacit. Ako stavit ću ovdje, a ne drveni kramp. Drveni mi kramp ne treba. Ok, a treba mi koža, pa mi moram izbaciti još nešto. Imam smaragd, vidiš. Smaragd mi treba. Mogu bi baciti jednu lopatu. Imam jednu lopatu vidiška. Tako, ajde. Radije ću da pokupim ovako neke fine stvari, nego... Gdje je sad druga krava? Dok jednu podmirim, druga mi nestane. Ajme. Ok, ubio sam te. Tako sada mogu ubiti koji kokoš. Ima ih dosta, mislim mamu kokošku. Pa davaj vamo da te ubijem. Ok, nadam se da se ti mali nešto sam ti mamu ubio. Tatu, ne znam što nemam pojma šta ti je. A sad mi kokoške ne davaju jaja. I popaliti jednom sve. Dobra, evo ti još jednu smo kokali. Ima i ovdje još kokoški. Koša. Pa čekaj šta će. Seeds mi trebaju.
Hajde mi dalje moramo ići, ali ovo je sad ne... Jer vuna mi ne treba. Sam gore vidio ovca, ali vuna mi ne treba. Ova će se epizoda zvati Put do odredišta i još mi pada kiša. Još ću to dušt. Tamo ovca, ali sad ne treba mi očetna. Da daju meso uzubio, što? Idemo li pošprintat za to? Okej. Ja sad nemam pojma više šta da vam govorim. Sutra ću malo pauzirati. Sutra ću malo pauzirati sa snimanjem Minecrafta. Snimat ću neku možda drugu igricu. Ako vi pišete u komentarima Minecraft, snimat ću Minecraft. Sad ja ne mogu pokupiti to zato što je pun inventar i ne treba mi kilim ili tepih ili šta je već. Tako da mi treba svinjetna. Svinjet najbolja nego tepih. Od krmeta se mogu najesti, a od tepiha ne mogu. S tepihom jedinu kuću mogu srediti. A još se onaj čupavi tepih. Smeđi čupavi tepih, ne ide u uzgoj kući. Znači, ravnina, pa tamo more doći. Sica. Prvo negdje kiša pada, negdje ne pada. Ovdje na plaž kiša pada, okej. Dobro. Nekako bi da nađem neko mjesto na kojem je zeleniš, a tamo ima planina na kojoj se nije pada, pa da nam mogu dati ime, na primjer, planine. Ja sad moram tamo verati. Ovo će biti jako dosadna epizoda. Ja. Ok, ako niste pogledali prvu epizodu, pogledajte epizodu i ja upravo sam epizode rekao da mi u komentare napišete igrice koje hoćete da ja snimam. Samo ne igrice za kompjuter, zato što je kompjuter. Nemam kompjuter. Ajde man da ubijem ove ovce, barem zbog XP. Što bi barem XP treba, a vuna mi ne treba. Kako da bi imao share, onda bih... Sam pao. Okej, beži. Samo da... sad je ovo problem, gdje je sunce? Aha, ovo je sunce. Znam da nekada zna kiša pada da se sunce ne vidi. Okej, vidim već zeleniš. Jeee! Ali hoće da bude tu planina. I šuma. I sve. Evo, zeleniš napokon. Napokon sam izašao iz one pustinjetine. Ovdje da ovako da sve sjena šuma. Eno je. Već sam našao odredište. Ok, na odredištu ima dosta kokoški, ima ovaca, ima krmadi. Ali nema krava. Ja nisam još vidio kravu. Kravice nisam još vidio. Evo ga. Ok. Tu imamo vodu, imamo tamo more. I imamo i kravu. Možda tamo nije ništa. Ok. Opa. Metal. Dobro, pa sam upao u rupu. Ali ga ne mogu pokupiti, što je problem. Šta mi ne treba, šta mi ne treba, ti gdje trebaš. Gdje trebaš? Gledaj sa krampicom. Metal mi treba, pješta. Ali još metalu... Mislim, nije mi bitno. Nisam nikako ni opremljena, a ne želim da mi izađe neki creeper i eksplodira. Eksplodira.
Tako da, etka. U špilja. Ali ja neću špilje. Ja hoću malu kuću. Pod zemljom. Ok, nakon ćemo, evo, ovdje ćemo negdje kuću da sagradimo. Evo ovako, čuda negdje. Ovo čak i tamo, a ovdje ćemo sada iskopamo rudnik. Sad treba mi ševel. Evo ja imam taj ševel. I mogu da počnem kopanje. Sad mi se ne sviđa mi se ovako, ovdje što stoji. Skada jako ružno. Ok. Tako što ima tijene kilova, vidim mogu da zemlju kopam. Ok. Ovo me laga nervira. Sada i vas nervira. Mene jako nervira. Ok, vidite sad ja... Ops, gdje sam sad ja ušao? Ok, tu je jedna pećina, meni se čini. Pa zato mi treba cobblestone da mogu zapečati. Prolaz. Nije mi baš na lijepo mjesto. Ne volim baš da mi kuća bude... Mislim, rudnik je ovo. Sad ono neće meni da se razvali, a ja hoću da se razvali, a ono neće da se razvali. Ovamo, ok, tamo ima prolaz za pećine. Koža mi ova ne treba sad. Da vunem ovu dirt da mu popijem. Dirt treba, prvi put da mi dirt treba. Zemlja. Ok, evo ga. Mislim da sam ovdje završio. I mogu se početi seliti. 7. Ovaj će klip biti malo kraći nego prošli, ali šta ja tu mogu. Ok, da prvo i najbitnije je da postavim krevet. I nešto spavljam. Drugo, najbitnije je da postavim crafting table. I da na njega craftam vrata. Ta vrata postavim. Postavio sam i ne mogu da izađem, ali nisam se još učitala. To mene nervira. Sad ću čitala. Onda mi je još bitno da stavim i furnace. I onda još šta mi je bitno da stavim baklje, da se ne bi u mojoj kući stvarali slučajno mobovi. Iskopat ću onako što ovo dvoje. Tako ću da ubacim još 2 furnace-a. Etka, on su se učitali tako da nekako izgleda ljepše. I ovdje moram ovdje tako da blok razvalim. Da bi mogu ubaciti ovo. Etka. Super. Ovo je mala kuća, veoma mala, ali ajde efikasno. Sad mogu da spavam. Eto ga. Ovo je naša kuća. I to će biti to za ovu epizodu. Eto, ako vam se video svidio, ostavite like, share ili subscribe. I mi se vidimo vrlo uskoro. Ćao!